A zašto da bude nije? jedna država, ali da bude toliko slobodna, da ima svak svoje, potpuno svoj ustav i zakon. Radomir, zbog da bude čega nije došao u federaciji. Crnu Goru Šveđanin? Kako? Jedino nije u Crnu Goru Šveđanin došao. Mi nemamo još svoj pečat. Pa čekajte. Mi smo ga tražili doktoru Koštunici. Da bude slobodna, prostačka. Da bude jako slobodna demokratija. Da bude potpuno jedna država koja će biti u sklopu sa federacijom, sa ovim drugim federalnim državama. Mislite li da se... Svaka država tu, to ljudi ne vide, to ide na tome. Kad ste vi to primijetili? Pa ja sam to rekao, ja sam rekao 91. godine napisao sam Georgeu Bushu, starijem. 91. godine. Dobio moje pismo. I to po ovim mojim pismom ide taj scenarij se odvija. Jest. A jeste li tražili da vam ga vrati? Kako? Jeste li tražili da vam ga vrati da biste ga mogli javnosti prikazati, to pismo? Sad da bi se vidjelo, jer ipak to je sad, možemo vam vjerovati na riječ, ali ako... Je li on dao sinu to pismo? Evo novine, ja možda vam pokažem novine. Da vidimo novine. Pisali su novosti da sam pisao pismo Georgeu Bushu. Da? Evo, imam to, čuvam baš to sam. Je li ta fukara od onoga sina mu pogledala to pismo sad? Kako? Pa sad ovaj mlađi ko zna. Ovo je ludo, ovo. On vozi biciklo. Ne znam, ne mogu da, nisam ga proučio, ne znam čovjeka, ne znam. Lupež jedan, najobičniji. Radomire, molim vas, da li ćemo se ikad ujediniti mi, Srbija i Republika Srpska da krenemo opet nekad kao što je nekad bilo? Pa, slušajte, da li vi verujete to sve mora da bude sela Jugoslavije, nije samo Republika Srpska. Ove ćemo ostale načerat, nego mi koji smo najvažniji da krenemo u jednu demokratizaciju. Jedan suplement. Tu nema šta da razmišljati. To će biti ujedinjeno, ali ne može biti... Obećavate li mi to, Radomire? Pa čekaj, ne može biti samo ni Bosna, nego bit će i sve. Recite mi, Pazi, sve republike postaće države, kao što su postale sad već. Obećajte mi to. Pa evo to uskoro, to treba da reći... Dajte nam riječ. Pa rekao sam, što pre rešiti, ne treba to otezati. Kad već mora se otvori autoput. A recite mi neki rok, nemojte mi govoriti uskoro, nemojte me držati tako u neizvjesnosti. Koliko? Neki rok nam recite. Kako? Rok neki, do kad će to biti? Kako? Ja malo je, zato što su ljudi malo više, ne mogu da shvate to, pa drže, kakav ambasador, kakav izjavu da vam bude neki ambasador iz Zagreba, iz Ljubljane, ovdje šta ja znam. Ajde onda u sljedeći ponedeljak. Pa nema tog ništa. Slušajte, tu sve što je bilo, to ne može se zaboraviti. Ali mora... Hoćemo li ovako? Ja. Hoćemo li ovako? Ja. Do sredine narednog mjeseca. Ja. Ili. Ja. Da se zna. Da li ona Ilić tu? Kako? Ovog mjeseca? Vojo Ilić, brate, znamo ga. Ja. Pjevač, da nije kod vas? Ja ne znam. Je li svraća Vojo Ilić ovih dana kod vas? Dali smo mu nekakvu depešu što je treba da ponese onome Prevaljeviću, što je treba ponese onome Prevaljeviću u vezi sa državom ovamo. Ja. Pa ja ne znam je li on dolazi uopšte. Mi smo mu dali da bi vama predali neke radove koje smo mi za vas pripremili. Šta bi dao? Radove? Ja. EKG. Recite mi ovo, slikarstvom se niste nikad bavili? Da se bavi? Slikarstvom, jeste se bavili nekad? Ne, to se ne bavi. Ne, jel? Ne bavi, igram samo šaha, volim da igram šah. Hoćete li mi reći, evo sad da vidim kako poznajete šah, E4? Ja. Dalo? Ja. Je li Radomir... Belačević? Ja. Alo? Možete li mi reći? Alo, Radomire? Da. Ako bih sad ja, recimo, povukao skakač E4, prvi potez. Dobro. To je takozvani dummy gambit. Dobro. Što vi vučete u tom trenutku? Pa sad, slušaj, pa ja ne mogu sad tu napaljno da kažem, pošto ja nisam ne igram na slepo, ali ja bi vam išao u sudar. U sudove? Ja. Jeste li kad izgubili na sud? Jesam izgubio? Na sud. Neku parnicu na sud. Pa znaš kako, nisam to izgubio zato da to malo se sudi. Iščučalo je malo. To sam se tužio sa nekima ovdje zbog nekoga, šta ja znam, prostora, šta ja znam, to nešto malo. To sam... A recite mi ovo, rekli ste ranije, naravno, ako želite o tome da porazgovaramo, da vidimo čisto kako je naše sudstvo, da vam je otac osuđen 15 godina zbog toga što je nosio hranu četnicima. Da.
Što im je nosio? Kako? Da li su se potrovali? Što je bilo? Što je ponio? Pa nisu se potrovali, nego on je voleo kralja, voleo četnike i šta je, znam tu. Pa što im je ponio? Ili neki kolač ili nešto? Pa dao je. Pa su imali oni nekih... Čibanice ono vreme u selu nije bilo ni kolači. Pa su oni imali nekih problema od te hrane, što je osuđen? Pa ne, nisu... U bolnicu pošli? Ne. Nisi smeo da ih hraniš, da oni budu... A, to... Da. A to su partizani ih osudili? Pa ova bivša komunistička vlast, bezbožnička i šta je znam, došla na vlast kolači koji su na kraju prodaje Jugoslaviji potrošili sve i dotrali do prosječkog štapa. Da. To je... Radomire, ja. Ti se žališ na bivšu vlast, evo ja ću samo ovo da se sporim s tobom. Rekao si da si... Pa kako, slušajte, ja verujem to stvar da se vi da se suprostavi. Rekao si da imaš opreme 500.000 maraka. Ja. I? Alo? Jel' tako? Halo, slaba je veza. 500.000 maraka da imaš opreme. Da imate opreme. Nema toliko, možda ima dosta naprijed oprema, ali to sam... Ja radio, godinama sam zastupao fabrike. Pa, ali vi ste znači to... Ja sam 4 fabrike zastupao, radio 16 sati, noću i dan. Ali vi ste to morali da zaradite u tom komunističkom sistemu. A treba biti pametan i radan tamo. Ja sam neko tu. Ja sam zastupao fabrike, akumulator sam spremio po 10 tona, 15 mesečno starih, koje se ne plaća porez. Ja sam 3 godine imao predavanje ekonomiku. Treba znati, od prvobitne zajednice, kad je počela prvobitna zajednica da su ljudi delili ono... Akumulatore su ljudi radili. Toliko je ko zarađivo, tako je trošio, a kada je počeo da se sekira, proizvodi strela, već su ljudi počeo više hrane, kad se... Kad je čovjek počeo se šekira. Desila se i krađa. Recite mi, Radomire, da pređemo na malo ljepše teme. Ja. Da li vam je tu pri ruci neka knjiga poezije, recimo te vaše pjesme? Ja bih baš volio da čujem, a voljeli bi vjerojatno i naši slušalci, kojih je bogom i dosta. Da li vam je tu u blizini neđe? Pa možem da pogledam, ali... Ja ću vas zamoliti stvarno. Ne mora pjesma, može neki odgovoriti. Ti sam se bio pripremio za to. Izvinjavam se, nije bilo pripremljeno. Sačekat mi ćemo porazgovarati malo između sebe o nekim drugim stvarima. Da. Izvolite, vi potražite knjigu. Evo sad ćemo. Pravo su na sistemu. Alo? Recite. Da ja prekinem? Ne, ostanite vi na vezi, neka slušalica otvorena, samo potražite knjigu. Šta sam htio da kažem, recite mi, halo? Da. Da li ste izlazili na zadnji izbor? Ja sam izlazili na zadnji. Srpska narodna partija se postula. Što si ti sve za politiku se vezaš? Ne znam, tako sam opterećen nekim stvarima dnevno politički, da je to nešto nevjerojatno. Ne vidi se da ne izlaziš iz kući. Ne izlazi. Ne izlazim, niđi, onda je ubitačno. Boga mi, vidi, odlična je ova emisija, baš je dobra je. Ja mislim da je ova emisija baš dobra. Ova je na čas dobra. Jako vi primaju ovama. Again and again. Listen alone with your lover. Try whatever appeals to you in the course of the record. And add something new, something different. Ćemo stoje knjige. Sad piše. Možda piše. Alo? Ništa, ko zna gdje je pošao. Možda ne... Komšiluk neđemo za tamo držim. Gdje je bio on? Jer ovo od nas tako njega je bio. Okej. Samo dobar je umjetnik. Dobar razbijaš, čuč. Dobar. Ne pušne više. Sve se razumije. Dobar je onaj film. A onaj film stvarno dobar? Jes, kako zvaš onaj film? Čak iz Junkovca. Znao je onaj pokojni Krsto radio. Šteta što ono još nije jednom prikazano na televiziji. Alo, ima li ga? Radomire! Pa evo ovako, ima ovako malo naslov, pošto je, kad neko kupi knjigu, kaže, to si pisao ovako bar naslov govori šta je u knjizi. Ona se zove Jebačke pesme. Odlično. Kako? Odlično, to je... Izvolite, pročitajte nam neku pjesmu. Čekaj. Ko je to? Alo? Tražiš, dobro. Traži sad. Traži. Da mu nije ko ušao u kuću. Nije došla komunistička